Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinje. Danas od tortilja, no, ovo je jedno pakovanje celo, pravim mafine, uskršnje mafine. Kada dođe, kada se približi, kad treba da se priprema, evo, finih, lepih mafina, pa ko želi, može tada i da napravi. Krećemo odmah sa radom. Najprije ćemo mafine da iseckamo sitno. Evo, vidjet ćete kako. Krećemo odmah. Ove tortilje sam isekla, videli se onako sitno, i sada ću ubaciti 3 komada jaja. U dobro umućena jaja dodaću 200 ml pavlake za kuvanje. Zatim 200 ml mleka. 100 ml ulja, 300 g fete, i naravno malo soli. Feta je slana, te iz toga možete dodati 2 kaščice soli. I na kraju idemo sa seckanim tortiljama. I sada sve to lijepo fino promješamo. I na kraju dodajemo prašak za pecivo, jednu kesicu i 3 kašike grisa. Ponovo sve promješamo. Ja sam rernu već uključila da se greje. Pripremila sam kalup, pouljila i još malo i krećemo dalje sa radom. Eto. Lako, brzo, jednostavno, a verujte da je preukusno. I evo, kalup sam pripremila, jesam premazala malo, ali evo, nije na odmet, ovako do gore. Evo ovako. Ne previše. Prosto da ne bi, da se mafini lepo ispeku i da ne uhvate ovako sa strane. Eto. I sada krećemo sa dodavanjem smese, ali samo do pola. Nećemo puniti, već ovako. Da kažem, malo više od pola. Evo, pogasit ću. Malo je kanulo, uzet ću ovaj ubrus i krećemo sada. Bitno mi je da ste vidjeli. I kada sam ovu prvu, videli ste kako, znači ne skroz do kraja, krećemo sa drugom. Pažljivo da ne bi kanulo, a iako kane, tu je papirni ubrus, pa obrisat će se. Ovdje ima i više od ovih 6 mafina, ovdje baš može duplo da izađete, s toga kažem baš onako pogodno za Uskrs. I tako sve do kraja. I evo, drage moje ženice, kao što možete da vidite, znači malo fali, do više od pola sam ih punila, ali ne baš do kraja. I sada, pošto je rerna već vruća, dok sam ja sve to radila, brzo se priprema, peći ću ih na 180 stepeni 20 do 25 minuta, reći ću vam tačno koliko su se pekle. U slučaju, ako je 25, mada bi trebalo za 20 da je sve gotovo, i stavit ću malo susama od ozgo. Vi ako želite, možete da dodate, a ako ne, možete i bez istog.
I evo, poštovani moji, drage moje ženice, drage moje carice, lavice, dragi moji prijatelji i pratioci, kao što vidite, od tortilja su izašla 12 ovih mafina. Mogu vam reći da je manji obim kalupa, ovdje je moglo da izađe još 6, znači, a ako su baš onako sitni, ovdje stvarno može baš onako puno od ovog što od ove smese koje sam ja napravila da izađu ovi mafini. Zaista ništa nije skupo, tortilje nisu previše skupe i eto ideje Bože zdravlja za Uskrs. Ako želite, možete da napravite. Na uzdravlje vam bilo, naravno, kada prođe post i kada svi primite tajnu svetog pričišća, neka vam je nazdravlje, Bože zdravlja kad dođe vreme za to, ali to, eto da kažem, brzo će proći, pa kome se dopada, može da napravi i uz trpezu, eto da uvrsti i mafine sa tortiljama. Toliko što se tiče današnjeg videa, evo ja ću da presečem jedno da vidite koliko je to mekano, rastresito. Pekle su se tačno 25 minuta. Evo pokazat ću. Ispod su se lepo ispekle. Mekane kao duša. Evo ću da još da zasečem, samo da bliže da vidite kako je to, koja je to lepota. Stvarno vredi napraviti i pravila sam i znam da su ukusne, samo što nisam snimala. Eto, toliko od mene, poštovani moji, do nekog sljedećeg videa, ukoliko već sutra. Vaša Leta vam želi svako dobro, puno zdravlja kako vama, tako i vašim najmilijima. Ako želite, zapratite kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. Lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima i ja vas sve pozdravljam i ljubim. Ćao!